Zdravo, dragi moji veliki i mali! Danas za vas čitam bajku o princezi Jasmini. Udobno se smestite, ne zaboravite da pritisnete palčić na gore, da se pretpišete na moj kanal pritiskom na subscribe ili na cvetić na kraju svakog videa. Hvala vam puno! Jasmina, prava princeza. Uživajte! Svaki novi dan u životu princeze Jasmine kao da je bio nalik onom prethodnom. Vreme je provodila u palati ili u kraljevskim vrtovima u društvu svog jedinog prijatelja, tigra Rađa. Često se pitala kako li izgleda život izvan kraljevskih zidina. Jednog dana princeza je spazila Džafara kako uzima hrpu koverti od njenog oca. Od koga su ta pisma? Upitala je znatiželjno. To su samo besmislene pritužbe meštana, odvratio je Džafar. Obične koje štarije. Jasmina je svog oca zamolila da joj dozvoli da i ona pročita ta pisma, ali ju je sultan odbio. Tvoj zadatak je da budeš prava princeza, reče, otprativši je u vrt. Uživaj u tome, nasmejao se i vratio svom poslu. Rađe je u stopu pratio Jasminu, koja je ljutito koračala vrtom. Prava princeza, ponovila je. Prava princeza bi trebalo da ima svoja zaduženja. Tigar je pokušao da je uteši, ali Jasmina nije obraćala pažnju na njega. Zato se ukopao tik pred njenim nokama. Princeza tada primeti nešto među njegovim zubima. Bilo je to jedno od onih pisama. Jasmina ga žurno pročita. Pismo je pisao trgovac zabrinut zbog starog gradskog trga. Pisao je da je trg u strašnom stanju. Morala je da sazna više o tome, ali kako? Jasmina je želela da pogleda preko dvorskih zidina, ali je beden bio vrlo visok. Šetala je tamo, amo, smišljujući neko drugo rešenje. Rađo, setila sam se, reče, odmotavajući dugu ešarpu koja je prekrivala ramena. Prebacila je tkaninu preko jedne visoke grane i popela se na stablo. Ugledala je gradski trg, kome je zaista bila neophodna popravka. Brzo je smislila plan. Jasmina je požurila da sultana obavesti o svom otkriću. Čim je saznao da se popela na stablo, on ju je ljutito prekinuo. Tako se ne ponaša prava princeza, prigovorio joj je. Jasmina nije odustajala. Većina tih pisama se sigurno odnosi na problem sa trgom, rekla je podižući još jedno sa sultanovog stola. Oče, jesi li pročitao i jedno od njih? Sultan odmahnu glavom. Jasmina mu tada opisa šta je videla. Ono što je Agrabi zaista potrebno jeste nova pijaca. Odakle nam novac za to? Prosikta Džafar, koji se u tom trenutku pojavio na vratima. Jasmina je dobro znala da Džafar ne mari za dobrobit njenog naroda. Ja ću finansirati, reče ona prkosno. Rado ću ponuditi svoje dragulje za tako važnu stvar. Džafar se naceri. Prave princeze ne daju tek tako svoje dragulje. Sultan učutka Džafara. Rešeno je, reče on, s ponosom gledajući svoju ćerku. Agraba će dobiti novu pijacu. Od tog dana Jasminino zaduženje odnosilo se na čitanje pisama, među kojima je bilo i mnoštvo zahvalnica. Trgovci su bili zadovoljni što je pijaca uređena i puna dragocenosti iz čitavog sveta. Jasmina je bila srećna kada je vidjela plodove svog rada i zadovoljstvo svog naroda. Napokon se osjećala kao prava princeza.